Жаре, па где си, Жар? Да, ево ме, бебе ми. Ја, откад се нисмо видели. Јели, Жаре, колико се дуго нисмо видели? Па негде има едно 13 до 15 година. Можда и мање, нисам баш сасвим сигурен. Ала време брзо пролази. Да, да. Еј, Бог. Жаре, sad ću ja da ti izračunam koliko se mi nismo vidjeli dugo. Koliko? Ti si Buraziru posle penzionisanja iz Beograda otišao unutrašnjost kad je kilo leba koštao 25 stari dinara. Tako je. A danas ti je Buraziru moj kilo leba 20.000 dinara. Ako ovo naše poskupljenje računamo po normalnoj svetskoj inflaciji, to jest po normalnom skoku cena stranom, ti si Buraziru iz Beograda otišao tačno pre 187 godina. Tu bre, al se srozo dinar. Srozao se ko babi gaći. Mile, nešto da ti kažem. Kaži. Kod nas u unutrašnjost. Jeste. Sve je skupo, isto koji ovde kod vas u Beogradu. Pa sve je skupo. I nema ništa. Ništa. Ništa nema, isto koji kod vas u Beogradu. Isto. Ali da ti kažem, nekako se drugčije živi. Manje se krade. Yes. Malo mesto, pa se odmah vidi i doznači neko nešto digne. A Žare, Beograd veliki. Namnožilo se lopova, krade ko kako stigne, ko da povata tolike lopove, Bog te mazo. Potpuno si upravo, potpuno upravo. Evo meni ovde u Beogradu, sinoć, ukradeš je zimski kaput u kafani, ma samo što sam ga okačio. Lažeš. Boga mi. Pa što si se skidao? Pa vrućina. Nema veze. Sad ćemo ja i ti u nekoj drugoj kafani da drpimo za tebe nešto bolje. Ili kakav bi želeo kaput ovako. Od štofa ili možda bundu, a? Jao, bundu, mile, bundu, ko Boga te voli. Bundu, da bome, nego kako? Pa kad se vratiš u unutrašnjost, a tvoji pajtaši te pitaju, je li bre Žare, odakle ti ta bunda? A ti kaži, idem ja, drugovi, ulicom kroz Beograd, kad moj školski drug. Pa nismo se videli, pitaj Boga. Aha, aha. A on ambasador. Kaže on meni, ajde kod mene, druže Žare, na viski. Dođemo mi, a u jednoj sobi plakar od zida do zida. Otvori ga on, kad ono, samo zimski kaputi. Au. Kaže, biraj školski druže, biraj. I ja ti uzmem ovu bundu, još mi pri polasku u svaki džep stavi po flašu viskija. Laži bre Žare, laže ceo svet, pa laži ti. Oću mile, Boga mi, oću, što da neću. Nego slušaj bre mile, znaš li ti da sam ja juče bio u Narodnom muzeju? Lažeš. Boga mi. Znači tamo počeli da otvaraju kafiće. Ma ne znam što kafić. Pa čim si ti bio u Narodni muzej, znači ima kafane. Pa si znaš zašto sam bio? Nemam pojma. Pa tražio sam Leposavu. Koju Leposavu? Pa Leposavu, bre, čistačicu, moju prvu ljubav. Leposavu. Aha, Leposavu. Debelu Leposavu. Aha, aha. Ma nemoj. Jes, Bogem. Još je nisi zaboravio. E, pa nisam, bre. Jao, švalerčino, matora. Debela Leposavu i on je... Čekaj bre, pa što ti mene nisi pitao za Leposavu? Zašto tebe da pita? Pa ti znaš da je Leposava poginula? Ma nemoj, pa kad bre? Pa ima jedno, ima sigurno jedno, koliko bre mile? Pa ja mislim da je, to je ovako ko se, 4 godine. Pa kako poginula bre? Zgazio je jedan balavac autom na pešačkom prelazu. I to imao crveno svetlo. Ma je moguće, bre mile. Pa je li ga uhvatili? Nisu. Zašto? Ne mogu da ga pronađu. Tata mu stalno menja funkcije, pa ne znaju u koju vilu da mu uruče poziv.